Veliki pozdrav svima na početku novog izdanja emisije Naše imanje. Ove nedelje evo nas u Čurugu. Došli smo da upoznamo porodično gazdinstvo Radišić i da vidimo kako se pravi čuveni čuruški sir. Na obali Tise smešten je Čurug, raj za lovce, ribolovce, ali i za žitelje ovog mesta. Čurug se svojim severnim delom naslanja na staru Tisu, što mu daje specifičnu lepotu. Naselje je poznato po vetrenjačama, ali i po jednoj od najlepših pravoslavnih crkava sa najvećim zvonikom na Balkanu. Pored poljoprivrede, ratarstva i stočarstva, stanovnici Čuruga bave se i zanatstvom i trgovinom, a prema poslednjim popisima u Čurugu živi nešto više od 8000 ljudi. Od svih šajkaških naselja on ima izgled koji najviše liči na gradski. Centar Čuruga je uređen po ugledu na najveće gradske centre, šetalištem, centralnim trgom i zelenim parkom, čije su glavne ulice dobile asfalt još pre Prvog svetskog rata. A u jednoj od glavnih ulica smešteno je i poljoprivredno gazdinstvo Radišić, u kome je proizvodnja sira zastupljena duže od jednog veka i prenosi se sa generacije na generaciju. Kako biste vi najbolje opisali porodično gazdinstvo Radišić? Teško pitanje, jel da? U današnje vreme kada u stvari se ne zna, u stvari nema neke prave definicije ili ima prava definicija porodičnog gazdinstva s obzirom da su retkost, nažalost retkost, danas su porodična gazdinstva na kojima se eto, drže i muzne krave i radi poljoprivreda i sve ostalo. Da. Vrlo retko. Zašto? Zašto su retko? Da li to situacija, da li je u pitanju to što ljudi možda ne žele da rade ili, ili su financije iznad svega? Sad si me uhvatio. Odlično. Opitanje. Pa mislim da su jednim delom financije, uslovi života. Otprilike mi radimo ovde kao u Švajcarskoj, a plaćeni smo kao Srbi. Verujem da će gledalci znati o čemu se radi i šta to uopšte znači. Ali kad se radi kao u Švajcarskoj, da li to znači da se i poštuju svi standardi, da li se i primenjuju svi ti neki uslovi? Da li uopšte može da se obezbede u Srbiji uslovi na jednom ovakvom gazdinstvu? Što se tiče sve same proizvodnje? Upravo to. Pa i može. Od držanja muznih krava pa i sve ostalo. Može. Ali iziskuje mnogo truda, napora, novac. I onda vrlo često ljudi ili im fali motivacija, snaga ili finansije da izguraju sve to. E, to je jedan, možda jedan od odgovora na ovo tvoje prethodno pitanje. A šta je kod vas u pitanju? S obzirom da eto, i radite i zarađujete, verovatno solidno, jer ne biste mogli da se širite, da unapređujete proizvodnju, da nema toga. Pa dobro, ali s obzirom koliko se radi i ne zarađuje se, mnogo jako obaveza, mnogo jako posla, mnogo. Onako ja sam već i psihički i fizički na ivici. Na ivici. Dosta mi. Zato što tržište ne vraća ono šta mu vi pružate ili? Zato što tržište ne može da prepozna naš kupac. Na lokalu je dosta zbunjen, odnosno ne na lokalu uopšte, naš kupac kao kupac je dosta zbunjen. I onaj ko bi da kupi pravi proizvod, više nije siguran gde može da ga kupi. Zašto? Pre svega zato što, ajde, to su i svetski trendovi, ne samo kod nas. Industrijska hrana uzima sve više maha i sve se više hranimo iz džaka. Danas imate u Srbiji more mlekara koje danas ne otkupe ni kap mlijeka. A proizvode i dalje, mlečne proizvode i sve ostalo. Sireve, jogurt, pavlaku i sve ostalo. Da li to znači da smo mi prestali da cenimo ili je samo došlo do toga da potrošačko društvo više ne bira kvalitet odnosno? Pa većina da. Potrošačko društvo više ne bira kvalitet. E sad, zadnje vreme se pojavljuju ljudi koje traže ponovno kvalitet. Koji su postali svesni upravo tih mlekara koji ne otkupljuju mleko, je li tako? A tako je, ali su i oni zbunjeni. Ne znaju gde je sada to gde bi mogli zaista, kom bi mogli da poveruju. Poljoprivredno gazdinstvo Radišić
podrazumeva sklop ratarstva, stočarstva i proizvodnje sira. I u njemu učestvuju i baba, i deda, i moja mama, i moj suprug, i ja, i naša deca, i još imamo dvoje ljudi koji rade u našem gazdinstvu. Vidim sebe kao savremeno poljoprivredno gazdinstvo. Imate broj hektara sa kojim možete da funkcionišete, broj grla, da radite poslove iz kojih ćete moći vi i vaša porodica normalno da živite. Kako smo nasledili? Pošto je ovo tradicionalna priča. Tako, ovo je tradicionalna priča. Ovo je još moja prababa, bar koliko ja znam prababa, ne znam da li neko pre nje je radio. Kada smo nasledili od moje mame, ono što nam je bio cilj jeste da zadržimo koncept tog domaćeg proizvoda, da to bude autentičan taj domaći proizvod, a da ipak ispunimo sve te bezbednosne kriterijume. Što danas vrlo retko. Vi na tržištu danas obično imate ili imate proizvod koji je bezbedan ovog momenta kako vi pojete, industrijski proizvod koji je prošao kontrole, ali je to industrijski proizvod, u njemu ima i aditiva, a sa druge strane imate domaće proizvode koji 99% nisu pod kontrolom. U našem gazdinstvu proizvodnja sira se prenosi već jedno 100 godina unazad sa kolena na koleno i to je išlo od Petrove, odnosno suprugove, prabake, bake, mame, pa sada i nas kao četvrte generacije ove porodice koje učestvuju u proizvodnji sira. Jedan od razloga zašto i danas više volim što radimo ovo, a ne predajem mleko mlekarama, jeste što mlekare su vrlo često neiskrene. Kada im treba mleko, parametri mleka su dobri, kada im ne treba, oni sami kvare. Naša nezavisna laboratorija još nije profunkcionisala i tako dalje, i tako dalje. Ima tu mnogo razloga. Sad ne bi ja pričao mlekarama mnogo, ali znaju proizvođači koji nose mlekare. Zamenila si jedan beli mantil drugim belim mantilom. Jeste. Koliko se razlikuju? Pa što se tiče odgovornost je jednako velika i farmaceutskog belog mantila i ovako mlekarskog mantila. Vrlo je bitno da budete tačni i kod sira i kod farmaceutskog isto dela. Što se tiče mera i svega ostalog, higijene, tako da zaista postoji velika odgovornost, velika sličnost između jednog i drugog. Još jedna stvar je takođe, kako farmaceut, tako i proizvodnjom zdravog sira brine se o zdravlju ljudi. Jeste, znači. A čuruški sir? Pa zato što je iz Čuruga. Pa ali svaki sir je specifičan zbog svog podneblja. Tako i ovaj naš. Svekrva je počela da radi rolovani sir, a mi smo sad uveli polutvrde i tvrde sireve u tipu kačkavalja, pa onda našeg sira ambasadora i tvrdog sira koji je nešto poput parmezana, a inače mi smo mu dali naziv Čuružanu. Da bi danas uspeli da imamo kontrolu nad proizvodnjom hrane, barem kod nas u Srbiji, zato što je loša kontrola svega, moramo znači, da imamo i našu hranu za krave, naše mleko i tako onda proizvodnju sira. Da li to u stvari vama kao proizvođaču daje podstrek, jer znate da pravite kvalitetan domaći proizvod, proveren proizvod koji će mnogo bolje da prođe na tržištu, odnosno koji će da opstane na tržištu. Tako je. I takav proizvod ja još nam kontroliče Veterinarski institut Novi Sad i onda mogu da izađem kao garant tog proizvoda. Mislim, mogu da garantam svakom momentu za svoj proizvod. Baš zato što ga kontrolišem od početka do kraja. To je danas, verujte mi, vrlo, vrlo, vrlo retko. Od čega se sastoji poljoprivredno gazdinstvo Radišić? Pa mi smo sad tu od 15 do 20 grla na muže ovog momenta, znači pripadamo tim manjim gazdinstvima. Radimo 100 hektara zemlje, obrađujemo, odnosno prerađujemo to mleko što proizvedemo na farmi i to je to. Da li je to dovoljno da se stvori dovoljna količina mleka, između ostalog, da se prave svi oni proizvodi koje proizvodite? Pa, za sada, ovog momenta jeste, ali mislim da će biti malo. E sad,
Jer je tržište prepoznalo upravo ono, kvalitet? Pa, počinje polako da prepoznaje. Zato sam rekao, sve raste taj procenat ljudi koji traži kvalitetnu hranu. Mi smo to od uvek radili. Jedina razlika u odnosu na to kada su moji roditelji radili i sad meni i moja supruga jeste što su oni radili lokalno tržište, a mi smo sad koraknuli prema centrima Novi Sad i Beogradu. Ponosni smo na rolovani sir i na naša sir ambasador. To su dva sira koje su u kratkom vremenskom periodu od kako širimo naše tržište pokazala kao dva najbolje proizvode. Evo nas, kako da kažemo, ovo je savremena štala, ovo nije klasična štala s obzirom da je ovo objekat u kome su obezbeđeni svi savremeni uslovi za držanje muznih krava, je li tako? Koliko je uloženo sredstava? Da li može sada uopšte da se kaže i na koji način? Da li je bilo pomoći od strane države u ovaj objekat? Ova štala je građena u više faza. Počela da se radiš 2003. Tako da, sada da vratimo nazad koliko je tačno uloženo, to je vrlo teško. Rađena je faza po faza, sukcesivno. Kako su nam pare pristizale, tako smo radili. Evo, ovo sada, ova oprema koja je sad postavlja najnovija. To je ovo ovde iza nas, tako? Da, to je to koje sad upravo vidimo postavlja. I samo ovo proširenje leve strane štale. I dodatno stavljamo novu opremu koja je već poprilično i potrošena, pošto je ova stara i 15 godina, 20, s desne strane. I to menjamo. Zato smo dobili sredstva od pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. To je konkurs koji je objavljen ove godine, je li tako? To je ovogodišnji konkurs. Oni su izašli sa programom. Koliko je uopšte pokrajinski sekretarijat upravo sa tim konkursima i sredstvima izašao u susret proizvođačima kao što si ti? Pa mnogo, kako da... Sigurno ne bi radili ovo da što radimo da nam nisu ne pomogli. Tu je prepoznat kapacitet, jel? Pošto su ova oprema izuzetno skupa i uopšte sve u mlečnom govedarstvu je izuzetno skupo. Naša vrata domaćinstva se otvaraju u 5 sati. Zato je zadužen naš deda. Onda posle njega dolazi čovek koji je zadužen za mužu krava. Posle njega ustaje baba koja je zadužena da spremi doručak. Tu smo onda Petar i ja, gde se delimo. Petar ide da obiđe štalu i ja zajedno sa mojom pomoćnicom Draganom u mlekari odrađujemo, prihvatamo mleko i odlučujemo šta taj dan pravimo. Proizvodnja teče spram prethodne potrošnje proizvoda. Ukoliko se nečeg više prodalo u toku dana, sasvim je logično da ćemo sutra dan napraviti taj proizvod, da nikada ne bismo imali komoru bez nekog artikla. I kada se završi proces u mlekari, onda sedemo u kola i raznosimo sireve do krajnjih potrošača i do prodavnica, pekara. Znači, sama proizvodnja sira je od vaše sirovine, odnosno od mleka koje dolazi sa farme koju smo videli sa Petrom. Da li to u stvari vama daje i na neki način garanciju, odnosno kupcima garanciju, da sve ono što se proizvodi kod vas je domaće i kvalitetno? Svakako je, znači, zbog toga naš proizvod maksimalno kvalitetan, jer mi znamo šta stavljamo u njega, što mislim da je u današnje vreme zaista prednost i da bi to trebalo da bude i prednost našim potrošačima, jer na takav način mogu i da dođu da obiđu naše imanje i da se jednako uvere i vide da je sve 100% prirodno i sve 100% pravo. Kada se uvere? Kada probaju? Uvere se kada probaju, znači dobijemo onako reakciju, pa ovo miriši na mleko, ovo je zaista fenomenalno. Za ove naše polutvrde sireve kažu da su jako ozbiljni sirevi i da su pravi, što smatram da danas na našem tržištu manjka pravih proizvoda. Naš polutvrdi sir potrebno je više
od 12 litara mlijeka. Potreban je duži vremenski period izrade i samim time što je on sir koji zri najmanje 2 mjeseca, svakodnevno mu je potrebna nega sira koja zaista iziskuje vreme i trud jer ste obavezni da u komoru za zrenje u kojoj je određena temperatura i određen stepen vlažnosti morate dođite svakodnevno i ujutro i uveče da biste ga okrenuli jer on kao mala beba zahteva negu i pažnju. Šta je sve potrebno za dobre proizvode? Evo, na primjer, šta je sve potrebno za dobar čuruški sir? Prvo je bitno da bude dobra i prava sirovina, što znači da sam ulaz sirovine, a to se dobija kroz dobru ishranu i zdravu ishranu životinja. Znači, samim time dobijamo zdravo i pravo mlijeko, što je vrlo važno za dalji kvalitet proizvoda. Mnogi danas proizvode sir. Da li je to ravničarski kraj, da li je to planinski kraj itd. Ali ono što je zanimljivo u vezi sa proizvodnjom gazdinstva Radišić jeste sam sistem. Znači, evo, pomenuli smo sirovinu koja treba da bude kvalitetna, ali sama ta sirovina zatvorenim sistemom dolazi upravo ovde, obrađuje se, proveravate kvalitet, somatske ćelije itd. i onda znate šta je sve to. Ali to su ulaganja. To je savremeni, spoj savremenog i tradicionalnog. Jeste. U proteklih 7-8 godina mi smo taj tradicionalni sistem proizvodnje osavremenili sa mnogo dodatnih mašina koje su jednako i nama pomogle da olakšamo rad i da samim time dobijemo uvek jednak proizvod. Imate kontrolisanu proizvodnju? Imamo kontrolisanu proizvodnju i svako mlijeko koje sa farme dođe kod nas, svako jutro ga kontrolišemo, znači radimo analize proteina, mlečne masti, znači uz pomoć aparatića koje imamo. Što je usko sa strukom, jel tako? Odredimo to, imamo metodu ispitivanja kiselosti, sve što je bitno da biste na kraju dobili jedan kvalitetan proizvod. Koliko uopšte i da li se vraćaju sredstva, uložena sredstva, kako u ovaj objekat, tako i uopšte u mlečno govedarstvo? Pa sporo. To je vraćanje vrlo sporo. To su investicije na duge staze. Zato i kažem, bez pomoći pokrajinskog sekretarijata sigurno ne bi ovo radili. Da li to i koliko znači u samoj daljoj proizvodnji? Pa ono što je nama cilj da dođemo do jedno 30-35 muznih krava na farmu. Samim tim će se povećati i količina mlijeka koja je potrebna za proizvodnju sira. Pa tako je. Da dođem negdje do 1000 litara mlijeka dnevno koja bi otišla u mlekaru i preradila bi se u sire. Tu bi onda bilo, ako za sad, napravljena neka granica. Tu su izuzetno krupna ulaganja, a investicija se vrlo sporo vraća. Iz tog razloga sigurno bi se mnogo teže odlučili na taj korak nego sa posticajima pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. Sa 400 litara dnevno koliko dođe sa farme, koliko, da li može otprilike da se kaže koliko sira se proizvede s obzirom da svaka vrsta sira zahteva određenu količinu mlijeka? Pa jeste, sad sve zavisi koliko i kakvog sira se pravi, zavisi i finalna dobit. Tako da, evo, otprilike danas pravimo rolovani sir i od nekih 300-400 litara mlijeka, koliko je danas u stvari ušlo u našu proizvodnju, možemo dobiti negde oko 38 do 40 kg sira. Što će reći da za ovaj sir otprilike 10 litara ide po kilogramu. Da li cena na tržištu zadovoljava sve ono što je potrebno za kilogram sira? Pa, s obzirom da dajemo maksimalan kvalitet, mislim da bi moglo i bolje od ove trenutne današnje cene. Kada bi se uporedila sa industrijskim sirevima, mislim da to zaslužuje mnogo bolju poziciju i mnogo bolju samim time i cenu na tržištu.
Ali potraženje na tržištu velika. Kakva je potraženja za vašim sirom? Od skoro smo počeli da se širimo, pošto skoro je to bilo na samo lokalnom tržištu i putnici, namernici koji su želeli da kupuju naš sir, dolazili su ovde, ali pošto sam smatrala da imamo dovoljan kvalitet, htela sam malo i da proširimo tržište, tako da u poslednje vrijeme često posećujemo razne manifestacije gde nailazimo na pozitivne utiske naših kupaca, tako da im jednako nije ni teško da iz Beograda isplaniraju svoju jednu gastroturu, dođu, obiđu naše gazdinstvo, znači kupe za sebe i za svoje bližnje, članove porodice, prijatelje, spakuju se nakon jednog lepog provedenog dana u Čurugu i vrati se nazad u grad. Evo, mi smo sada ovde i vidimo u stvari kako se pravi jedan od, koliko vrsta tačno? Pa imamo sitni sir, krišku, rolovani sir, ovaj, s toga što ga radimo još i sa dodacima, znači malo ga obogatimo, sa susamom, origanom, origano bosiljkom, vlašcem, ljubav, da, mešavina vivera bude u pitanju. Sad smo probali da pravimo i sir sa tartufima, isto ovako ovaj rolovani. Posle toga pravimo polutvrde sireve, nešto u tipu gaude čeldera i emmentalera, takozvani naš ambasador sir. Kao što su planinski sirevi specifični zbog planinskih, tako i ravničarski sirevi, recimo poput gaude, koja je isto iz ravničarskog područja, specifični po svojim ukusima. Tako da svaki sir iz neke oblasti specifičan po sebi. Čije su ideje? Kome klikne? E, danas bismo mogli recimo... Pa, dešava se i na zahtev potrošača, a i dešava se ovako. Znači, ustali smo danas i sad bismo mogli nešto da, ovo, da napravimo, jer smatram da zaista na našem tržištu manjka dobrih i kvalitetnih sireva. U proceduri pravljenja, evo ovog, rekli smo, rolovanog sira, ne radiš sama. Tu je i tvoja koleginica Dragana, koju smo videli, i ona pomaže. Koliko treba vremena? Koliko treba vremena? Evo, ovde će ispasti koliko? Jedna rolna? Dve rolne. Dve rolne, okej. Okay. Eto, ne znam. Ali za proizvodnju rolova sira potrebno je od samog početka do kraja, pa nekih 6 sati, da bismo dobili nekih otprilike 18 kg sira. Sada je bila procedura razlačenja, pa je bila procedura soljenja. Šta je sledeće? Sledeće ide motanje i onda posle toga konzumiranje i uživanje u kvalitetnom proizvodu. Koliko je teško, to toliko me ispunjava. Predstavlja mi izazov sam taj posao i nalazenje tržišta i... Lepo obilaženje sajmova. Na selu imate mnogo više obaveza. I iako ste u selu i ako radite kao što i mi radimo, gde vam je dan ispunjen 24 časa sa različitim aktivnostima, imate mogućnost da odete do grada isto kad god to poželite, a opet imate i tu mogućnost da više uživate na selu. Evo, ja moram da pitam ovaj rolat koji je sada napravljen, na koliko stepeni ide u rernu? Naravno, šalim se. Pa možete ga staviti. On je spreman za degustaciju, je li tako? Jeste. U stvari mora još da odstoji još minimum 12 sati u komori da bi se on ohladio i napravio onako baš kako treba da bude spreman za degustaciju. Kako vi vidite za 10 godina sebe, porodično gazdinstvo, Radišić i naravno momci će verovatno da nastave tu tradiciju koja se eto, vekovima ovde održava? Pa ja bih voljela da nastave, to jeste ovaj mlađi sin, on i sada pokazuje interesovanje za tim, voli životinje, voli da ide da radi i da pomaže ocu i na njivi i po dvorištu. Ovaj stariji opet je u nekom drugom delu, ali opet što bi moglo da se uključi u kompletan sistem našeg gazdinstva. Inače, vidim sebe sa nekim proširenjem i par hiljada litara više mlijeka nego sada, samim time i angažovanje većeg broja ljudi u sam posao, jer na takav način i od ovog
našeg imanja i drugi ljudi mogu da imaju koristi i da imaju primanja. Samim time što se proširuje farma, proširujemo i mlekaru i proširit ćemo još i sa jednim tvrdim sirom i naš asortiman, gde ćemo opet našem tržištu imati da ponudimo neki nov proizvod. I evo samo za kraj bih voleo da znam kako ti kao pravi domaćin i kao vlasnik porodičnog gazdinstva Radišić vidiš isto to za 10 godina. Pa da obude se puno. Neki bar 1000 litara mleka. Da pravimo vrhunske sireve, da to se plasiramo na tržište i da budemo prepoznatljivi po tom. I da momci naravno pomažu. Kada vi u Beogradu vidite moj sir, da znate da ste kupili nešto kvalitetno i ono pravo. Da li to u stvari poruka mladim ljudima da treba da se malo osvrnu, vrate na selo, da rade? To je sve individualno. Ko šta želi u životu, ko kako zamišlja svoj život i kakve su mu ambicije. Čovjek treba da je sretan tamo gde jeste i sa onim što ga okružuje. Da li ti možeš da kažeš za sebe i za svoju porodicu da ste srećni? Da. Što je u stvari najbitnije? Što je u stvari najbitnije. Hvala ti mnogo i nadam se da će i gazdinstvo kao i sir biti još popularniji i još poznatiji. Hvala vam.